10 ljudi, evo, pošto mi svi tražili da snimim klip kako za tu javu, pošto vam ne radi Minecraft za javu. I sad javu da uzmem kako skinete. Znači idete samo na pretraživač i kucate, znači samo java, download. Sad idete na ovo prvo. Ja ću instaliram, ajde, pošto nemam, izbrisao sam da bi vam pokazao. Samo skinete. Sad. Znači idete run. Install, sad sačekajte samo. A ja ću ovo pauzirati. Evo ljudi, ostalo još 3 sekunde, ja sam pauzirao da ne biste vi čekali su mi to skine. Evo sad treba malo da se instalira, ja mislim. Da. Install java. Ovo je neka najnovija, nam pojma neka. Koja je ovo java? Piše ovo neka update version 60. Pojma nema. Sad trebamo da vidimo, ništa nije teško, samo polako i čitajte što instalirate. Evo samo da idete next. Pošto gledajte, sad će mi da otvori. Ajde danas. Evo, ide samo close, eto on sad mi otvori. Sad, da je mi Minecraft, to je problem. Evo ga ovdje, vidite da radi. Inače mi izbacilo da ne mogu da uđem. Tako da, to je to.